Pa iskreno zadovoljni smo svim što smo do sada uradili. Težak deo pripreme i težak period iza nas i kažemo svi onako u ekipi na čelu sa šefom smo zadovoljni onim što je urađeno. Ima naravno još stvari da se onako dorade i upakuju do početka prvenstva i spremni da dočekamo početak prvenstva i utakmicu sa Javorom. Pa fenomenalni. Zaista, imali smo malo onako problema kad smo došli na drugi deo priprema, ali opet izašli su nam ljudi u Izoli u susret, omogućili nam teren sa veštačkom podlogom i omogućili nam da te kišne dane ipak odradimo onako kako je bilo zacrtano. Tako da za sada nemamo ni jednu zamerku na uslove. Ma ne. Mislim, to šta je bilo, bilo je, to je ostalo iza nas. Najbitnije je da sam ja došao u klub koji volim i iskreno se nadam da ću ono što sam rekao i tad kad sam došao, da ću biti deo generacije koja će prekinuti niz Partizana i osvojiti titulu sa Crvenom zvezdom i ispuniti svoj dečački san. Pa zaista imam fenomenalan odnos sa svima kao i svaki igrač ovde u ekipi. Ta neka hemija među nama je zaista mnogo jaka i fenomenalna i to je ono što bi trebalo da bude neki naš prvi pik u borbi za titulu.